Jedna užasna vest potresla je mnoge. Žena koja je imala 55 godina poginula je oko 22 časa i 55 minuta kada je na nju naletio i voz u Zemunu. Sve ovo odigravalo se u Zemun polju, a ekipa hitne pomoći, kada je došla na lice mesta, mogla je samo da konstatuje smrt, rečeno je Tanjugu u hitnoj pomoći. Kada se pojavila ova vest, javnost je komentarisala na društvenim mrežama i ujedno apelovala da uvek otvorite četvere očiju i da uvek budete apsolutno oprezni za bilo šta. Da li ste na cesti ili prelazite ulicu ili vozite, da uvek budete jako oprezni. Inače, kako su portali izveštavali, žena koja je bila starosti 55 godina poginula je sinoć oko 22 časa i 55 minuta kada ju je udario voz u Zemun polju. Kada je stigla ekipa hitne pomoći, nažalost, na licu mesta mogli su samo da konstatuju i smrt žene, rečeno je Tanjugu u hitnoj pomoći. Jedna vest koja je sve ostavila u šoku je i ona vest da je nažalost i pronađeno telo. Muž je hteo da dovede kući ljubavnicu, a žena je iz osvete naudila sebi i deci, portali prenose. Albanski novinar Ferdinand Derviši detaljno je opisao tragediju u Skadru, gde se sumnja da je žena, koja je bila starosti 39 godina, zajedno sa svoje troje dece, utopila se u reci Bojani nakon, kako se i sumnja, nasilja koje je nad njom izvršio njen muž. Telo jednog deteta je umeđu vremenu pronađeno, javlja Vox News. Derviš je rekao da je Ergis rekao svojoj ženi navodno, dovešću ljubavnicu kući. Također navodno je rekao da njegova supruga Alma popila kafu sa sestrom svog muža pre tragedije, kao i da joj je tada možda saopšteno da brak više neće trajati. Govorimo o paru koji je do 2020. godine dobro funkcionisao. Muž joj izjavljivao ljubav. Znam da se sve nedavno počelo dešavati. Zbog vanbračne veze 31-godišnjeg sa devojkom od 17 ili 18 godina, čija je majka bila istih godina kao i njegova žena, govorio je novinar, pa onda je i nastavio. Nije videla šansu da se ponovo ujedini sa svojim mužem. Do sada ne znamo da li je bilo nasilja ili ne. Znamo da je bilo rasprava u poslednjim trenucima. Imala je nedavno razgovor sa sestrom svog muža u kafiću blizu mosta na Bojani, gde je bila sa svojom decom. A u emisiji The Review Derviši je rekao, poslednja linija nade je nestala i počela je osveta. Ne da bi sebi naudila, već i deci, jer bi to povredilo muža. Iz tog kafića, kada su se rastali, smatra se da je odvela decu i uradila to što je uradila, govorio je on.